Nekoliko godina se bavim novinarstvom i fotografijom. I to je bio jedan od načina da upoznam Srbiju i da u stvari vidim koliko ne znam, jer toliko ima divnih predela, istorijskih nalazišta, kulturno-istorijskih spomenika, kojima ne mogu da kažem da nisam znala ništa, ali drugačije gledam sada kada sam na terenu, kada sam sa ljudima koji mi to, koji tu žive i koji mogu nešto o tome više da mi kažu, tako da ih doživljavam na sasvim drugačiji način. Objavljujem fotografije i tekstove u nekoliko medija koji se bave turizmom i kulturom. I sarađujem, naravno, i sa drugim kolegama na izradi publikacija, monografija, knjiga, tako. Da li ste prvi put u Blacu? Da. Kakvi su vaši utisci? Iskreno rečeno, nisam bila dovoljno pripremljena za ovo što ću ovde videti, ali su me pre svega oduševili ljudi koji su me tako lepo dočekali. I evo već par dana se trudimo da obiđemo sve ovo i da vidimo sve ovo što se može prezentovati kao neka turistička ponuda u Blacu. A uveče, i kad imamo malo slobodnog vremena, koristimo da družimo, da napravimo neku priču koja će se, eto, kasnije više možda, može se više o njoj pričati i tako. Šta ste sve za ovo kratko vreme videli ovde u nas, od znamenitosti? Da. Pa, naravno, prvo se uvek počinje od nekog centra, od gradskog tog jezgra, tako da sam imala prilike da vidim i kako su lepo uređene i ovi objekti, škola, crkvu, naravno, koju, ja mislim, koliko sam sad naučila, jel, kralj Aleksandar podigao ili dao sredstva. Onda, imala sam prilike da prisustvujem i gradskoj slavi, što mi je bila posebna čast. Tako da, to ako govorimo o nekom jezgru gradskom i naravno neki novi smešteni objekti koliko čujem da će biti u neko skorije vreme. I posle toga smo krenuli da obiđemo sela, pošto su sela možda uvek zanimljivija i videli smo crkve, videli smo Budim banju, za koju nisam znala ni da postoji. Prebrezu, istorijsko, pa i paleontološki lokalitet i pravo, ne znam, računam da ću biti još par dana u stvari. Tela priču o tome da sam tek sada videla da bi ovde nekoliko dana moglo da za svakog stvari no, ozbiljnog novinara ovde ima nekoliko dana posla. Priča o Blacu biće objavljena tako. Biće objavljena. Pa, pošto ja uređujem turističke novine i magazin Bel Guest i član sam redakcije Nacionalne revije Srbije, vidit ćemo u stvari gde ću i na koji način. Svaki magazin, svaki časopis u stvari ima svoj profil, ali šta je po meni u ovom momentu najbitnije, taj neki doživljaj koji ja imam o Blacu i te fotografije koje ću moći da koristim u različitim nekim publikacijama koje ću raditi u narednom periodu. Tako da kad vi imate neki autentičan predel, kad imate ličnost iz tog miljea, ako imate nekog ko u tom šljiviku, u blačkom šljiviku, znači bere ove šljive, vi apsolutno stojite iza svega onog što radite, što pišete. Tako da, ili ako imate neku devojčicu u nošnji koja se ovde nosi, koja je baš odatle, koja je Blačanka, koja znači će nositi to u sebi, jer imala sam na primjer prilike da budem na bazenu, pa sam onda slikala naravno mladiće koji žive ovde, dečake, starije ljude, jel? Mislim da svako u sebi treba da nosi taj deo svog rodnog kraja. Pratite li možda manifestacioni turizam ovde u Blacu, šta se dešava tokom godine? Pa, evo, poslednjih godina Blac je čuveno po danima šljiva i stvarno mi je drago, saznala sam sada da definitivno imate najveći broj stavala. Mislim da je to sjajno i mislim da je prepoznatljivo Blace baš po danima šljiva i po šljivama i da bi možda trebalo u nekom narednom periodu tu neku
priču o šljivi, na različite načine pričati medijima, kolegama i nekoj široj javnosti, a naravno u sve to upakovati i proizvod koji sigurno imate, znači zdrava sredina, interesantna turistička ponuda, možda neke, pošto je tu i blizina Centara, tako Kopaonik, Jastrebac, i verujem da će ljudi koji rade u turističkoj organizaciji ovde, s obzirom da su i da je to i sportsko-turistički centar koliko se sećam, verujem da će napraviti takve neke programe koji će privući ljude koji vole aktivan odmor. Šta je na vas ovde ostavilo najjači utisak? Pa naravno ljudi. Kolege koje rade ovde, to mi je isto jako drago, jer imam prilike da putujem i da upoznam ljude koji rade u turističkim organizacijama, i to je prilično zahtevan posao, kompleksan u stvari, i treba imati tu energiju, izneti to u stvari sebe, jer u svaki posao koji volite morate da unesete sebi deo svojih emocija, tako da kad to uspete da prenesete i na nekog ko je došao, u ovom slučaju na mene, mislim da rade pravu stvar. Hoćete li ponovo doći u Blacu, jer ovdje ima dosta priča? Ako me budu pozvali.